Marko, prosto sam osetio da se ušao nikada nervozniji. Bio se ljut kad se ušao u slučajnicu na polovremenu. Ono što smo igrali prvo polovreme, bilo je loše, ali je zato četvrta četvrtina za Vasionu. Bog nas je gledao sve vreme. Tako, znači, prvo poluvreme, pa ja kažem, i tri četvrtine čak su bile katastrofa, da kažem da nismo bili slabi u energiji, da smo slabo trčali, da nismo poštovali principe. Još na poluvremenu smo se dogovorili kako ćemo da promenimo odbranu, kako ćemo da promenimo odbranu pika. To je počelo u trećoj četvrtini da bude dobro, dali su nam tad neke trojke i neke koševe lagane i nismo uspeli odmah da stignemo taj rezultat. Okrenuli smo ih zonskom odbranom, koju nismo igrali u ovoj sezoni, nekim otvorenim šutima, 12-0 serijom u početku četvrte četvrte. 15-0 je bilo. 15-0, evo vi ste pratili bolje malo, da kažem, i prelomili utakmicu ovako viteški, kao što smo neke utakmice izgubili, da kažem, Bog nam je možda i vratio ovu pobedu, da kažem, mnogo puta smo izgubili, ali zasluženo, da kažem, borili smo se na kraju. Ostaje žal što nismo prve četvrtine se predstavili pirotskoj publici, koja je i ovaj put bila predivna, da kažem, fenomenalna. Fenomenalna, kao i uvek, ja ih ne hvalim više, jer to je nešto, da kažem, postalo normalno, da oni dođu, da bude, da nas, nismo danas energijom vratili to, ali bit će to sigurno iz utakmicu, utakmicu bolje. Marko, evo, hteo bih da čestitam ekipi Leskovca na fer i korektnoj igri, da im poželim puno sreću u nastavku prvenstva. Možda su neki posumnjali, ne znam u šta, u nas. Ljudi, mi se borimo za svaku utakmicu, ovako igramo protiv svakoga, dajemo sve od sebe. Danas je možda bilo ovako, malo da kažem, slabije, ali ovi momci su zaslužili svaku pobedu. Svaka čast.